element vatra, boja crvena, organ srce, emocija radost i vrlina ispravnost, red, pravila ponašanja. Kako sve to da spojimo u jednu celinu, da povežemo sa tai chijem i qigongom i sa našim životom? Počet ćemo od toga šta je vatra zapravo, šta je element vatra i kako mi vidimo taj element kroz prizmu kineske tradicionalne medicine i filozofije. Vatra je nešto lepo, svi volimo plamen vatre, ali takođe plamen vatre je teško upaliti i održati ga, kao što je teško i održavati ga i ugasiti ga ukoliko se on previše rasplamsa. Tako da je ova energija vatre izuzetno osetljiva i harmonija je ključ za održavanje ove energije. Takođe, srce kao element, svi znamo da je koliko je srce važno u našem životu za zdravlje i da je ono prema kineskoj medicini kralj svih organa. Tako da, moramo da čuvamo naše srce, da ga ne prenaprežemo, ali takođe i da ga treniramo, tako da je tai chi vežba odlična vežba koja jača srce na jedan neinvazivan način, znači da ne dolazi do iscrpljivanja i preteranog zamora, a postepenim uvežbavanjem, jačate svoje srce. Emocija radosti, kao što sam na početku ovog ciklusa i pomenula, je nekad malo zbunjujuća. Zašto tu emociju, pošto svi volimo da budemo srećni i radosni, zašto nju treba kontrolisati? Pa isto kao i vatru, zato što emocija radosti kada je preterana, kada je prenaglašena i dugo traje ili neka vrsta uzbuđenja, može to da bude i pozitivno uzbuđenje, međutim, ono vremenom, ukoliko je dugotrajno, može da naruši harmoniju ovog elementa i da utiče dalje na druge organe. Tako da, pre svega, element vatra je povezan sa mentalnim i emotivnim aktivnostima i inteligencijom, dugotrajnim pamćenjem, isto kvalitetom sna. Osoba koja ima usklađenu energiju vatre vrlo brzo uči i brzo shvata stvari, ali ono što je još važnije, ona te stvari ume da primeni. Tako da ono što mi učimo kroz tai chi, kroz ovu teoriju, što je čitava moja ideja, zašto uopšte snimam ove video snimke i delim sa vama, je da sve ono što naučimo iz ove teorije, iz pokreta, iz našeg razumevanja tai chi-a, da to možemo da primenimo na naš život i da samim tim poboljšamo kvalitet života i za sebe i da ostavimo pozitivan trag u društvu. Tako da to je ono što je, da kažemo, karakteristično što se tiče elementa u smislu emocija. Zatim, boja crvena, to je boja koja predstavlja radost, kažemo i našem jeziku se kaže crveno na radost. To je nešto što, da kažemo, kada smo zaljubljeni, kada smo srećni, kada smo uzbuđeni, mi pocrvenimo u licu, i ta boja dominira na različite načine. Godišnje doba je leto, kada je ova energija dominantna i tada se nažalost i javljaju i malo pojačavaju problemi vezani za srce i krvotok. Tako da, kada sada ponovo da se vratim, pošto u svakom ovom ciklusu želim da malo pomenim i te meridijanski časovnik, jer mislim da je to jedan put ka tome da polako usklađujemo ove elemente. Važno je da kažemo da od 11 do
13 časova je ta najviša yang energija i tada je treba izbegavati pre svega da se previše fizički naprežemo, ali takođe i mentalno, izbegavati neke svađe, diskusije, čak i neke donošenje nekih odluka, teških razgovora ili sastanaka. U to vreme treba izbegavati, malo se umiriti, pa odložiti to ili za ranije ili za kasnije. Rekli smo, evo, na primjer, između 9 i 11 se dosta jasno razmišlja i jasno vidi, tako da je možda to bolje vreme za donošenje nekih odluka ili za neke ozbiljnije sastanke i tako dalje, ako ste u nekom poslovnom svetu. Onda od 1 do 3 je vreme kada malo treba da se odmorimo, da stvarimo možda i neki ručak koji smo pojeli. Naravno, to se danas više ne radi. U modernom životu nema se vremena za to, ali tako? Ali imajte to na umu, znači da je to neko vreme kad malo možete malo da se primirite i odmorite. I onda sledeći period takođe kada treba malo da se posvetite sebi je od 7 do 21 uveče, kada je vreme za neko lagano čitanje, slušanje muzike, ljubav sa vašim dragim osobama ili ljubav prema sebi. Znači na taj način održavamo tu lepu, blagu vatru i onda posle toga već od 21 i 23 do 23 počinju ti metabolički procesi, period za trostrukog grejača i onda je već polako neophodno da se umirimo da bismo mogli da zaspimo oko 23. Tako da, eto, to je što se tiče tog časovnika i kao što vidite, samo ću to kratko da kažem, to bi važilo i za ostale elemente, jer ja malo pomenem kako je pogodno negde da se odmorite. Danas u ubrzanom stilu života, kako svi žive, odmor je potpuno potcenjena stvar. Puno se priča o hrani, o vitaminima, o nekim suplementima koje uzimate i tako dalje, znači da biste imali više energije i tako dalje. Ali san i odmor ne može ništa da vam zameni. Tako da kada imate vremena, odvojite to vreme zaista za odmor, jer nas on regeneriše. Što se Konfucija tiče i povezivanja sada sa ovim elementom, zapravo Konfucije je dosta govorio o tim odnosima u društvu i o tome da je harmonija i harmonični odnosi i poznavanje tog reda, šta je ispravno, šta su pravilna ponašanja i tako dalje, ključ za jedno napredno društvo, harmonično, koje ide dalje. Tako da, naravno, to sada što ću vam ja reći, možda vi se nećete složiti ili prosto nećete poverovati i jeste teško poverovati danas u današnje vreme da je tako nešto bila težnja, ali zapravo ta težnja treba da se zadrži i danas. A to je, znači, taj uspostavljanje odnosa u društvu, da na primjer, evo sad da kažem konkretno, znači roditelji i učitelji treba da vole decu, da brinu o deci i da stvaraju povoljne uslove za njihov razvoj. A deca trebaju da poštuju roditelje i učitelje i starije, kako smo mi učili kad smo bili mali, da se lepo ponašaju i da iskoriste maksimum onoga što im se pruža. Tako da taj red i mir zapravo stvaraju jedno okruženje gde zapravo nametanje možda nekih granica, pravila ponašanja, nekog reda, znači mora da postoji neki raspored časova ili nešto što poštujete i tako dalje, stvara zapravo zdravu okolinu, sigurnu okolinu za izražavanje slobode, ljubavi i rast. Kako znači sad pričala sam o deci i o mladima, ali isto tako Konfucije je to pričao i o društvu, znači da pravedan vladar, on zna šta je najbolje za njegov narod. Kralj je plemenit, jel? Ali mi više ne verujemo u to. Tako da i narod onda treba da poštuje kralja i onda dolazi do jednog harmoničnog društva koje ide dalje.
ali da li je to moguće, to se postavlja veliko pitanje. Međutim, ja i dalje ne odustajem od toga i smatram da treba ići ka tome i zato pričam o ovome i napisala sam tu knjigu o vrlinama, jer zapravo te vrline možda zvuči utopijski sad kad pričamo da se to ostvari u celom svetu, na primjer. Ali možemo da počnemo od malih stvari, od nas samih pre svega, pa da to prenesemo na svoje bližnje, na svoje roditelje, na svoje supružnike, na svoju decu, na svoje prijatelje, na mali kolektiv neki u kome živite, zgradu i tako dalje, ili neko okruženje. I da polako, znači, uspostavljamo te harmonične odnose. Jer ta socijalna dimenzija, znači kod Konfucija o kome on priča o tom redu i ispravnosti je izuzetno važna i to je, znači, ono što postavlja stvari na svoje mesto i onda ostvarujemo tu harmoniju i samim tim to je preduslov za dalji napredak u svakom smislu. I završit ću sa jednom našom izrekom. Znate kad mi kažemo srce mi, sad mi je srce na mestu. Šta to znači? I u stvari da vidimo koliko naš jezik isto je povezan sa svime time. Nije Konfucije ili kineska tradicionalna medicina ili ne znam neki daoistički učitelji. Nisu oni to izmislili. To je sve postojalo i postoji. Samo što su oni to sistematizovali i mi to sada predstavljamo kao učenja, na primer, drevne Kine i tako dalje, ali eto i u našem narodu mi kažemo srce mi je na mestu. I šta to znači? Pa to znači upravo to, ispravnost. Ova vrlina o kojoj sam pričala. Znači da ispravno ste postupili, da vi znate da ste ispravno postupili sa ljubavlju, sa osjećanjem, sa dobitkom, ono što kažu win-win, znači i za jednu i za drugu stranu u odnosu na tu situaciju i onda tako da na taj način širimo dobrotu, sreću, ljubav i ispravnost i sve ove vrline koje su međusobno povezane kao što smo već rekli i sa tim da završim, da ne traje ovo previše dugo i nastavljamo sledeći put. Želim vam divan dan i da razmislite malo o ovim vrlinama i da prenesete ovu priču ako imate strpljenja i nađete nekog sagovornika i podelite to sa nekim.